mora da zna. Nema priče o Brunu. On bi video nešto užasno. I onda... Para! Bum! Desilo bi se. Ne pričamo o Brunu. Šta ako niste razumeli šta je video? Onda bolje razumi, jer to će ti se dogoditi. Nema priče o Brunu, ne. Nema priče o Brunu. Ali moga venčanja Naše venčanja nije bilo tada od oblačka na nebu ni trag. Ma od oblačka ni trag. Ugledah mrk, Bruno posmehu brk. Grmnu. Priča sad priču ti i ja. Prosti mi vida po tvoj. Bruno reče kiša će. Što li joj kazat? I time prizvane da će. A pojela gde je Amrela? Kakav divan dan, ali jedno znam. Nema priče o Brunu, ne. Nema priče o Brunu. Veći zah od Bruna uvek posrće i muca. Stalno nešto mrmlja, gunđa, povremeno štuca. Nekako me podsjeća na suvog peska šum. Nije život lak, tako skroman starom. Dok tumara abuela po neznanju starom. Proročanstva koja niko ne razume. Da li razumeš me? Gromada 2-5, pacovima drag, kad prozovete, progutate mrak, kroz tvoj san bisle, u košmarni sne. Nema priče o Brunu, ne. Nema priče o Brunu. Kraj ribi mi proreče, sutra dan. Ne. Da, pustit ću škembe ja, tim prizvan zvuk. Vječe moja kosa ne znače, sa cijelam sam joj. Kad sudbu rekne zapečati je skroz. Reče, život će moj ko i sna, jednog dana da osvane mi. Reče, imat ću sve veću moć kao grozna lozi kad sri. Danas Marijana stiže Reče, čovek mog sna, tako blizu je tek na domak. Za drugu je veren, ko da ga čuje. Sestro, neću ni da reč čujem ja, ko da ga čujem sad. Bruno, nešto baš o Brunu, ja stvarno moram znati sve o Brunu. Dajte mi istinu celu, Bruno. Izabela, tvoj dečko je tu. Život naše venčanja dan, Ma od oblačka ni trag. Grmnu. Prosti mi vida po tvoj. Što li joj kazat to? A pojela gde je Amrela? On tu je, bez priče o Brunu. Zašto je priča o Brunu? Sami reče o Brunu. Nije trebalo o Brunu. Mira Bub, jesi li spremna za zabavu jer ja...